Opština Lebane, sinoć je zadesilo strašno nevreme. Sa nama je danas ispred štaba za vanredne situacije opštine Lebane gospodin Boban Pejić. Gospodine Pejiću, kakva je situacija na terenu, na teritoriji opštine Lebane? Pa mi smo sinoć već odmah negde oko 19 sata posle nevremena izašli na teren. Ceo taj deo od Lebana dole naniže prema Togočevcu je zahvatilo ogromno nevreme i u samom gradu. Najveće štete najveće su dole na polju, u poljoprivredi, Togočevce, Pertateće, Novac, Bošnjace, sve dole do Lugara, Žeglova i Konjina. Ljudima su letine uništene, stvarno bilo ogromno nevreme, olujno, pocepani su im u Togočevcu plastenici. Nekoliko zgrada je u Togočevcu pomoćnih objekata je palo. Usled nevremena izašli smo na licu mesta, videli, snimili situaciju, od sutra će naše ekipe da odmah budu na terenu da izvrše procenu štete i da se nadležnim organima vraćamo za pomoć. Pored tolike štete, na svu sreću, bar prema našim podacima, nema povređenih lica. Nema povređenih, ovo su bili prijavljeni neki objekti pomoćne zgrade koje su pale tu i tamo, šteta je na nekim mašinama priključnim, ali nema, na svu sreću, nema. U ovom trenutku ti stanovnici takozvanog donjeg područja ili ti polja su bez struje, ili tako? A deo, odnosno veći deo Lebana je i bez vode. Što se tiče distribucije, s njima smo u stalnom kontaktu. Donje područje znači nema struje od sinoć, posle znači nevremena. Deo Bošnjaca je dobio, nadamo se da u vrlo kratkom vremenu će i doći novca da dođe napajanje električnom energijom. Od poteza od Lugara prema Togočevcu, tamo još uvek saniraju, tamo je kvar negde gde ne mogu da još uvek da pronađu, ali se nadamo da će u toku dana, znači u narednih par sati, to biti rešeno. Drugi deo koji je bez struje je bio od Šumana prema Klajiću, taj deo naviše, struju su odradili do Vranovca. Ostalo je Grgorovce, pošto je tamo vodosnabdevanje i zahvat. Nema Lebane vodu zbog toga što nema struje, vode ima dovoljno, ali smo obećanje direktora EPS-a je da će nekih sat vremena, narednih sat vremena i to pitanje biti rešeno. Direktora EPS-a pogona u Lebanu ili? U Leskovcu. U Leskovcu, ili tako? Da. Dakle, vode nema, da kažemo građanima Lebana, da Lebane nema vodu zato što u stvari gore na postrojenju nema struje. Nema struje. Mi smo naručili jedan agregat većih razmera da ne bismo imali ovakve problema. On će da, do skora smo koristili iz Niša od Ruskog humanitarnog centra, međutim morali smo da vratimo to njima zbog nekih okolnosti koje tamo imaju, većih šteta koje su na drugim područjima imali, ali ćemo mi kao opština naći snage da zajedno sa vodovodom to obezbedimo. On je blizu nekih, koliko su informacije, nekih 10.000 eura, ali ćemo obezbediti taj agregat malo veće jačine da ne bismo imali ovakvu situaciju na jednom periodu. Svi putevi su prohodni, je li tako? Putevi su prohodni, od jutra su ekipe non stop na terenu, sva raspoložena mehanizacija na terenu. I od komunalca, vodovoda i od privatnih firmi. Saniraju se posledice tih prilaznih, da tako kajem, puteve prema asfaltnim. Očišćeno je, grad je već očišćen po tom osnovu i svi putevi su prohodni, tako da što se toga tiče, to je problem manje. Imali smo i tri požara, da tako kažem, koja su lokalizovana od udara groma. Stradali su jedan u Lebanu, jedan u Prekupčelici i u Konjinu. Na svu sreću tu nije bilo nikakvih ljudskih žrtava, sve je to proteklo kako treba, brzom intervencijom i vatrogasaca i samih domaćina. Stradali su im strujomeri. Udar je bio i zapalili se strujomeri, ali su sanirane. I manifestacija Teodora Fest je odložena zbog nevremena koje nas je snašla. Mi smo isto nevreme imali dan ranije, pa smo pokušali u dogovoru sa izvođačima da to sve prebacimo za subotu, međutim, juče je posle tog katastrofalnog nevremena, tako kažem, nevolnih razmera, ljudi su se povukli, nisu mogli, čak su im stradali uređaj i vidjet ćemo u dogovoru sa njima, napravili smo dogovor da za neki naredni vikend, neku narednu priliku u dogovoru sa njima da radimo Teodora Fest.
Dobro, i samo sam htela dakle, da ponovimo još jedan. Od sutra će ekipe biti na terenu koje će vršiti procenu štete, je li tako? Procenu štete će raditi, da, stručne službe zajedno sa odbornicima sa tog terena, zajedno sa predsjednicima mesnih zajednica, ekipa iz opštine koja će da utvrdi procene štete tačno na poljoprivrednim gazdinstvima. I da li postoji mogućnost da u toku večer ili najkasnije sutra, prema nekim nezvaničnim podacima, nam se ponovi slično ili isto vreme kao sinoć? Moramo da budemo oprezni, nadamo se da neće, ali ovo je stvarno sinoć bilo nešto što se ne viđa dugi niz godina, niko nije imao nesreću, ni stari ljudi, dovoliko bilo nevreme, ne samo nevreme, nego sa olujom. Nadam se iskreno da to neće biti, ali eto šta da radim, priroda. Stari Lebančani kažu, sinoć koji smo zatekli na ulicama, da ne pamte ovako nevreme u Lebanju. Hvala vam najlepše. Hvala vam.